Stvarno prava ona takmičarska utakmica, teška, teška za igranje, teško se disalo, onako baš smo iscrpljeni bili. Ali uspeli smo da pokažemo opet naše pravo lice i na kraju kad je bilo najpotrebnije igramo najbolju odbranu i na kraju zasluženo pobedimo u još jednoj stvarno fenomenalnoj utakmici u Euroligi. 16-0, pet trojke Gabriela, preokreti, pa dobro, se, da. Vrate vam se za dva minuta. A i pored svi ti trojki koje su dali, ovdje ste imali šest pojena prednosti. Pa da, mislim, a dobro, očekivano je bilo da se oni vrate malo, mislim, to su i stvarno sjajni igrači, neko je morao da pogodi, mislim. Iako su to bile neke, da kažem, možda par situacija bilo da se slučajno odbila lopta do njega, on je to iskoristio, čini su to sad neke greške naše u odbrani, ali to se dešava, to je utakmica i bitno da smo mi uspjeli da izdržimo sve to posle i taj njihov nalet, čak su i poveli, ali uspjeli smo ono da se vratimo i presreći smo zbog pobjede, to je to. Čini se ono pionir svaki put kao ne može da bude puniji, ali opet se čini da ima sad više ljudi ono, ako bude punio dovoljno. Da, danas je, večeras je bilo baš prepuno, onako, pre sat vremena prije utakmice je bila puna hala i možda uz Fener da je ovo bilo najpunije, da kažem, najpuniji pionir i onako navijanje baš. Dobre to do vas, ono, na terenu kad se tako lomi? Kad pa trudimo se da ne razmišljamo toliko o tome, jer ovo su utakmice na kojim treba biti stvarno koncentrisan maksimalno na zadatke u napadu i odbrani. Mislim da nema vremena, na kraju se proslavi s navijačima i to je to. I oni su zaslužili ovo što se dešava i hvala im na podršci, to je to. Sedma pobjeda u nizu, osma iz devet mečeva, četvrto mesto. Da. Kad se možda sjeti od početka, djeluje gotovo ono, nevjerovatno. Ne može, a opet s druge strane, ne može da se priča o čudima, s obzirom da ide iz nedelju u nedelju. Kako vi to doživljavate? Kako to ono utiče na vas? Da li uopšte uticalo na vas da. Sve ovo što ste radili? Pa, da ste svesni. Da. Pa na početku sezone niko nije očekivao ove rezultate, to je sigurno. Osim da kažem nas ovde i trenera i igrača koji smo potajno se nadali i verovali da možemo pravimo uz naš rad velike rezultate. Idemo dalje, nema stajanja, idemo od utakmice do utakmice, rekao sam Mornar sad pa sledeća opet kući utakmica, još važnija od ove da se potvrdi to neko mesto možda u top 8, ali kažem ostajemo na zemlji, polako spremamo se kao i do sada za svaku utakmicu i bitno je sad da se odmorimo, da kažem da se povrati taj neki ritam treninga i počinje imati sad malo vremena i to je to, vidjet ćemo. Sad je svaka nova utakmica još onako veće izazov, veće očekivanje.